Volonteri su bili vredni i proteklog vikenda. Radilo se na 7 lokacija u gradu, uređivana su dvorišta i fasade, a nije izostalo ni druženje sa sugrađanima iz ugroženih socijalnih grupa. Kada je potrebno zasukati rukave, izgleda da niko više ne beži. U okviru akcije Naš Beograd korisnici gerontološkog centra Bežanijska kosa uz pomoć volontera sređivali su svoje dvorište. Onim najmlađima rad je bio kao igra. Najstariji kažu nikada im nije bilo teško da rade. Ja sam na nogama, pokretna sam, mlada sam, sad ću da napunim 80 godina za godinu dana i sve mogu da radim. Nije još bila akcija u domu da ja nisam učestvovala. Ma nije mi bilo teško ništa, ja zaboravljam na sve bolesti, na sve teškoće. Ovo mene drži, ovo me leči. Pa evo, čistila i pomagala, čistila i vezala džak i eto to mi daje rezonod u život. Kako kažu, rad im je kao zabava. Da bi se nekako odužili volonterima, pripremili su im iznenađenje. Korisnici su priredili za sve volontere jedan mali onako srdačni doček, priredbu, kratki kulturno-umetnički program i negdje s toga vidimo da njima zaista znači pre svega to druženje i to što smo danas tu sa njima i zajedno radimo nešto lepo, da im boravak pre svega u ovoj instituciji bude bolji. 7. tradicionalna volonterska akcija Naš Beograd simbolično je održana na 7 mesta u gradu. Više od 150 volontera iz privatnog sektora i međunarodne zajednice učestvovalo je u različitim aktivnostima.